Filip Car se iznervirao posle svađe sa Dalilom Dragojević i počeo je da drami na kapiji jer nije mogao da se nosi sa pritiskom zadrugara i njihovim osudama. Što bi išao, pitala je matora. Sad bih ja malo da gledam sa ekrana kakvi su ljudi. Meni nije do para, nije mi do plasmana, meni je da živim ovde, dodao je car. Pa ko te sputava, pitala je Dalila. Ovaj put idem, rekao je car. Niko te ne zeza, sam to radiš, napravio si haos. Tako je bilo, nije ti prvi put da imaš takve situacije, dodala je matora. Odoh, veruj mi, ovaj put idem, kunem se u moju majku, govorio je Filip car. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.